Novi dan, novi vlog. Pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Ovo jutro započnemo laganim odlaskom u teretanu, onda vam trebam ispričati jednu, ajmo reći, zanimljivu priču koja mi se dogodila kad sam prvi put bio u teretani. Evo me u teretani, ali ne smijem dugo snimati da mi ne bi copyright spucali. Uglavnom, u slačionici sam, pa ću vam pokazati kako ne treba izgledati u teretani. To nije toliko loše, ha? Evo, gotov sam sa vježbom. Prošli su dobra 2 sata, ja mislim. Vidimo se kad izađem van. Evo ga, upravo gotov s teretanom. Izašao sam van. Ja ne znam kako s vama ljudi, ali ovo to vrijeme, to je svaki dan je -5 bar. Danas je -7 bilo ujutro, katastrofa. Inače nisam neki ljubitelj teretana, ali kad je ovako vrijeme, jednostavno nema druge opcije. Daj pišite u komentare kako je kod vas vrijeme, ovaj Zagreb, ja ne znam šta je ovo. To je svaki dan -10. Da bar pravi snijeg pada, nego to je neki ko mraz nešto, tako između snijega, kiše, ko će zna šta je to. Kad je ovako vrijeme nema smisla, neću ići van bilo šta raditi. I ako se neko pita zašto hodam, a ne idem autom, auto je na popravku. Nije ništa strašno, mislim da sam pakne treba promijeniti. Treba bi biti gotov danas navečer, ali neću danas navečer po njega. Ja vidjet ćete, imam neki sastanak, pa ću najvjerojatnije otići po njega sutra ujutro ili popodne, vidjet ću. Ali sve će biti zabilježeno. A sad ide montaža jela. Evo ljudi, gotov sam sa ručkom, sada bi trebao ići radit, ali prije toga sam htio ispričati priču koju sam ostao dužan za teretanu. Znači priča kreće ovako, ja sam sa 16 godina prvi put otišao u teretanu. Sa 16 godina sam prvi put otišao u teretanu, prije 4 godine. I užasno je bilo strah, užasno me je bilo strah, znači šta će ljudi misliti o meni, joj, zašto me ovaj gleda, znači te fore su bile. I došao je taj dan kad se treba ići se upisati u teretanu, znači dan D za mene. Plan mi je bio, uđi tamo, nek te ovo upiše u kompjuter, ne privlači pozornost, odradi šta trebaš i napolje. To je bio plan. I plan je relativno funkcionirao, znači ja sam došao tamo, ženska me registrirala sve 5, ja uspio odmah naći ormarić, velika teretana bila, trebalo i naći to. Ali našao sam, znači sve po planu. Prvo što se radi u teretani, boga, za ono kao zagrijavanje. Ja rekao idem ja malo trčat ono lagano. Ja na traku sebi nariftam to i trčim ja, trčim. Trčao brat pol minute. Nakon pol minute dolazi neki nabildan lik, znači frajer je ormar čovjek. Da on meni klibne glavom, ja njemu, znaš, isto ono, znaš, da mi klibao kao glavom, nešto. Ja sad u sebi mislim, vidi kak sam mu pokazao sad, prođe minuta, 2 i on krene mene nešto ispitivati. Otkud si ti, kao šta ti treniraš, šta naš, ono pizdarije neke. I to zapravo nije bio ni problem, ono bilo mirno, znaš, nije niko ništa. Nego problem je došao kad sam ja njega nešto pitao. On sam njega pitao čim se ti baviš i onda je on krenuo. Svi do jednog gledaju. Znači ja sam bio na toj traci možda 4-5 minuta. Ja sam bio, znako da sam 4 sata trčao, znači majica mokra. Ja u zemlju propadam. Ja ne znam šta ću mu sad reći, ja njega treba nekako prekinuti. Ja brzo stisnem ono za kraj vježbe na traci i krenem ono, pišu ti, rekao je prijatelju, ja moram ići. Svi gledaju onako, ja se skupio i rekao, bježi u slačionicu. Bježi sine dok te neko ne uvati. Kasnije sam se ja s tim likom sprijateljio, on je znači odličan lik. To kao prvo iskustvo kad ono odeš prvi put u teretanu pa bojiš se hoće ko gledat, rekao eto, mene svi gledali pa nije. A većinu puta kad odete prvi put u teretanu tak mislite da vas gledaju, niko vas ne gleda zapravo. Ali eto, dosta pizdarija, idemo mi kao raditi. Trebamo se prvo spremiti, ne mogu ovako raditi, ko je vidio ovako raditi. Ovo dobro, a? Nije mi ovo dobro, nije. Evo mi se malo više sviđa. Malo ljepše. Izvinit ćeš, ovako se radi. Nemoj da ti tu... Idemo raditi. Čekaj.
Još mi nešto fali. Evo ga. To je falilo. Idemo. Ne želimo previše raditi, prošlo je punih sat vremena. Tako da... Gotovo. Ići ću odmorit i onda ću vidjeti gdje će me dan odvest navečer, predvečer. Evo, kao uvijek sa mnom nešto je pošlo po krivu, ništa od sastanka, otišao sam po auto i sad idemo u McDonald's, idemo napraviti McDonald's rulet. Vidimo se. Što je zapravo McDonald's rulet? McDonald's rulet vam je, odvezete se u McDonald'sov drive, iza nekog ste auta i kažete gospođi ili gospodinu da želite isto što je taj auto ispred vas naručio. Sad, ili dobijete nešto dobro ili loše, to je rulet. Da vidjet ćemo što ću ja dobiti. Nadam se da je nešto fino, nisam jeo od ručka, znači katastrofa. Idemo. Evo, naručujemo što god ovaj gospodin jede u Passatu. Drveće. Jel mogu molim vas naručiti što je osoba ispred mene dobila? Što je osoba ispred... Zašto? Dođite do prvog prozora, molim vas. Ok. Večer, evo izvolite. Vi imate 2 bacon rostija i 2 cheese, ali tako? Ne znam, isto imam što je gospodin prije mene imao. Aha, znači onda imate 2 McChickena, krompirić i džus. 2, ko da vi znate onda. Čak su ljudi ljubazni, mislim da će biti puno gore. McDonald's. Samo imam problem, ne znam di da stavim ovo, nemam držač za čašu u autu. Ne znam uopće šta sam naručio, neke McChickene, nemam pojma. Čekamo. Dobro večer. Hvala vam. Sad radim McDonald's rulet, ali ne znam šta ću sutra, treba mi neka ideja. Otišlo piće u 3 pičke materine, dobro je. Malo se proba, hajde. Sad da vidimo šta sam dobio, ovo je sok od naranđe. Imamo, evo ga, imamo, šta je ovo, ne piše nigdje. Još jedan, takav, nešto, ovo čak i volim. Ovi krompiri neki čudni. Fokusiraj se, evo ga, nešto, umak s kiselim vrhnjem. Nije toliko loše bilo, evo. Sok od naranđe, mislim da je McChicken, jedan drugi krompir i neka 2 umaka. Pošto je bio challenge, nije tako loše ne ispalo, 2 McChickena i neki krompir, znači sve sam pojeo. Idemo to pospremiti i onda ću odjaviti vlog. Evo mogu ovdje odjaviti ovaj vlog, hvala vam puno na gledanju, nadam se da ste uživali i ako niste kliknite subscribe, like, znate kako se to radi, vidimo u sljedećem vlogu, pozdrav!